Mališani predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja u Šidu u objektu Čarolija svečano uručili plastične čepove Udruženju paraplegičara i kvadriplegičara Banata. Ovo udruženje sprovodi humanitarnu i ekološku akciju Čep za hendikep, u kojoj ljudi dobrog srca prikupljaju plastične čepove sa praznih flaša, a članovi udruženja ih prodaju firmama za reciklažu. Jedan čep težak je samo 1,2 grama, a za kupovinu jednih polovnih, lako aktivnih kolica potrebno je skupiti čak 4,5 tone čepova. Kako ste došli na ideju da počnete sa ovom akcijom uopšte? Pre 4 godine sam slučajno, zato što ja živim u gradoškom domu za stari i tamo postoje stare ulica čiji deca žive rade van zemlje. I primjer smo uzeli Slovenije i Turske, gde ta akcija postoji već sigurno preko 15 godina, pa sam onda pokrenuo, ajmo da to radimo kod nas, ne moramo njima sad kad možemo i nama to ovde da napravi. Tako je to krenuo i... U kojim sve gradovima je organizovana akcija? Bukvalno od Subotice do Preševa, znači skoro 95% gradova i opština u Srbiji učestvuju u akciji. Zahvaljujući ovoj akciji, do sada je 15 članova dobilo nova kolica, a potrebno ih je još. Evo, vi ste zahvaljujući ovoj akciji Čep za hendikep i dobili nova kolica. Šta vam ova nova kolica znače u odnosu na ona stara koja ste imali? Pa da, to je velika razlika. Samim tim što su ona kolica teška neki oko 29 do 30 kila, ovo su neki 7, to je velika razlika. Razlika je u ležajima, gde ovde je dovoljno jedan zamah, kolica idu sama, pakuju se na jedan dodir u auto, nema potrebe da tražim neki drugi veći auto, u svaki auto staju, tako da su ovo druge noge koje jednostavno nama znači jako, jako puno. Što vi mislite o ovoj akciji? Pa ovo je akcija jako uspešna i mnogima je pomogla, znači to nisu samo kolica, tu imaju sva ostala pomagala, od štaka do... Ima ljudi koji ne mogu da siđu sa 6. sprata, pa imaju te gusenice, kreveti, jako puno ljudi se javlja, tako da mnogi ne mogu da poveruju što su dobili, da to i dalje funkcioniše, a država tako kako jeste, ne može svima da izađe u susret, a on koliko može, to je jako uspešno i prezadovoljni smo s ovim. Koordinator akcije u Šidu bila je profesorica Marijana Travica. Zahvaljujući njoj započela je akcija i u našoj opštini, a osobe sa invaliditetom imaće priliku da dobiju nova i bolja invalidska kolica uz učešće i naših sugrađana. Evo, upravo je završena akcija Čep za hendikep. Ko je u njoj sve učestvovao? U njoj su učestvovala je naša predškolska ustanova Jelica Stanivuković Šilja, znači svi naši vrtići u Šidu, i priključili su nam se sa akcijom učenici gimnazije Sava Šumanović i učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj Šida. Jeste li zadovoljni time kako su se roditelji odazvali ovoj akciji? Da, roditelji su bili divni, stvarno, i roditelji i deca, samim tim normalno i deca, donosili su redovno čepove, svako 2, 3, 5, mi smo na ulazu postavili kutije sa natpisom Čep za hendikep i objašnjenjem zašto se to radi, zašto skupljamo čepove, tako da su deca i roditelji bili upoznati sa tim. Deca i vaspitači iz objekta Čarolija potrudili su se prigodnim programom da ova primopredaja bude svečana. Akcija se nastavlja i dalje, zato nemojte bacati čepove, nego ih sakupljajte kako biste pomogli ljudima sa invaliditetom i učinili nešto korisno za ovu planetu.